kad bih krenuo da nabrajam sve, trebalo bi nam sigurno više od sat, sat i po vremena, po mojoj nekoj proceni, tako da ću ja probati da samo ono što je najflagrantnija zloupotreba javnih resursa, a da smo i mi primetili u toku predizborne kampanje, da o tome kažem eto par reči. Prvo nešto što mene, a mislim i sve učesnike u izborima u toku same predizborne kampanje frapira i mislim da se nigde na svetu ne dešava osim u našoj zemlji, a posebno je to karakteristično za Leskovac, je da se i gradonačelnik i svi funkcioneri lokalne samouprave ponašaju da kad nešto grade i rade našim parama, parama budžeta svih građana Leskovca, predstavljaju kao da je to njihov novac, kao da je to njihova sposobnost, njihov uspeh i eto oni sad pare, oni sad prave. Umesto da sve to shvate, da su u nekom vremenskom periodu oni ti koji raspolažu našim novcem i našim parama, oni se ponašaju kao da su oni apsolutni vlasnici celog budžeta i zloupotrebljavaju ga na najgore moguće načine, pa između ostalog i u predizborne svrhe. Naprimer, što se direktno para tiče, asfaltiranje, vodovodne mreže, atarski putevi, renoviranja, sanacije različitih lokalnih nekih projekata, bilo kakvih koji su već izgrađeni, se ne radi po planu koji se pravi na osnovu potreba koje su realne i, na primjer, ne asfaltira se put tamo gde stvarno ima potrebe, samim tim što je najfrekventniji. Između ostalog, evo, primjer vam je moja mesna zajednica gde se gradonačelnik Leskovca hvali da je to, kada dođe u Bobište, on dolazi u mesnu zajednicu koja je najpotentnija, sa najvećim prirodnim priraštajem, sa velikim brojem privrednika, sa velikim brojem mladih ljudi koji su tu ostali da žive, koji su ili tu zasnovali svoje male porodične privatne biznise ili se posle školovanja vratili poput mene da tu živi i da zasnuje svoju porodicu, pri tome nikad ništa infrastrukturno ne uradi, znači ne poštuje prioritete razvoja same jedne lokalne zajednice. Koje prioritete on poštuje? Pa prioritete koje mu nalaže politički teren, odnosno njegovi aktivisti sa terena koji u svakom slučaju mu signaliziraju šta treba da se uradi u nekom mestu da bi dobio što veći broj glasova. Znači to je vrlo snažna zloupotreba položaja kada se ne radi asfaltiranje, ne popravlja vodovodna mreža, ne sprovodi kanalizaciona mreža, ne uvodi voda tamo gde za tim ima potrebe, nego tamo gde će doneti najveći broj glasova. Ali za mene novac je uvek na drugom mestu u životu. Ono što je najveća zloupotreba javnih resursa i u stvari su radna mesta kojima lokalna samouprava raspolaže. To ide do onako vrlo bezobraznih jednih okvira na način što se veliki broj ljudi namerno i ciljano drže u neizvesnosti da bi sarađivali, da bi glasali za vladajuću kliku, da bi bili njihovi aktivisti, pa čak i botovi, da ne upotrebim grublji izraz. Ja za te ljude probam da nađem opravdanje u smislu toga što oni nemaju svoju egzistenciju pa se bore na taj način da dođu do egzistencije, ali s druge strane nemam opravdanje jer oni nisu svi mladi ljudi, postoje mladi ljudi koji drže do sebe, koji politiku shvataju na neki drugi način, koji se na taj način neće baviti i neće tražiti da dođu do posla na taj način. Znači, ta vrsta javnog resursa je najzloupotrebljenija i namerno se ogroman broj ljudi, a to je, u Srbiji imao sam i podatak koji je, sad ne znam tačno pa ne bih da lupam, koji je ogroman, pa kad se puta četiri pomnoži sa njihovim porodicama, vidi se koji broj glasača je jednostavno egzistencijalno nateran da glasa za Srpsku naprednu stranku i za stranke, odnosno koaliciju na vlasti. Mi smo u Leskovcu, onako što se tiče svih tih zloupotreba i kršenja, uvek korak ispred svih, pa smo uspeli da i privatne firme koje dođu kod nas i sa čijim zapošljavanjem mi ne bi trebali da imamo nikakve veze, predstavimo na način da će i to zavisiti od SNS-a, od gradonačelnika, od vladajuće svite, pa se prave spiskovi ko će biti zapošljen u Juru, u Juri, Džinsi, u Falki, u Aptivu, i na taj način se ova vrsta zloupotreba čini još većom, jer znamo da veliki broj, 4-5 hiljade ljudi je zapošljen u tim fabrikama.
Zamislite koliki broj porodica se na taj način drži i koji se nada da će biti zapošljen. Kad krenu predizbori, prave se spiskovi, recimo nešto što se desilo takođe u mojoj izbornoj jedinici, odjednom se pojavila priča da će u Leskovcu biti zapošljeno 400 vatrogasaca. I onda su krenuli da se prave spiskovi, to je konkretno radio SPS, i onda su ljudi se nadali da će postati vatrogasci, na taj način su radili izbornu kampanju, nažalost još jednom u nizu su bili prevareni, to se nije desilo. Po meni je takva vrsta zloupotrebe javnih resursa najbitnija. Jer, kažem, novac iz budžeta grada Leskovca kojim raspolažu kao da je njihov je u stvari katastrofa, ali ovo je još veća katastrofa. Na taj način se ubija samo dostojanstvo mladih ljudi koji trebaju da traže posao i da se prilikom zapošljavanja zasniva njihov radni odnos na osnovu njihove sposobnosti obrazovanja, neposlušnosti i, mogu da budem bezobrazan, sendvičarenja za SNS. Vrlo bitna zloupotreba javnog resursa i zloupotreba javnog prostora, pre svega medijskog prostora. Finansiranjem kroz različite projekte lokalna samouprava u Leskovcu, a mislim da je tako i na republičkom nivou, uslovljava na neki način mnoge medije, deleći ih na podobne i na nepodobne, iz prostog razloga što ukoliko se trude da budu i da se objektivno bave ili što objektivnije bave novinarstvom, oni za to dobiju uglavnom neku vrstu packi kroz to što i projekti ne prođu ili ne prođu u očekivanom obimu, i to je poznati način disciplinovanja lokalnih medija, a složit ćete se da bez slobode medija i slobode govora mi nemamo osnovne preduslove da bi se bavili politikom. Još jedan vrlo bitan aspekt zloupotrebe tih javnih resursa je i odnos sa privatnicima i sa privatnim sektorom. Znači, mi vrlo često dođemo u situaciju da imamo ogroman broj donatora koji je u stvari donatori su sada Srpske napredne stranke, pre toga su bili demokratske stranke, i prosto jedan normalan čovek koji se bavi politikom, a pri tome nema takvu vrstu odnosa prema privatnom sektoru, se prosto zapita šta je to što motiviše sve te privatnike da u jednom trenutku podržavaju demokratsku stranku, a da u drugom trenutku podržavaju Srpsku naprednu stranku, koje su, složit ćete se, diametralno različiti po shvatanju, po programu, makar su i bile dok naprednjaci nisu izdali svoje nacionalne principe i postavili takozvani euroradikali. I sad imamo privatnika koji u stvari gleda da se dodvori vlasti ili je možda na drugi način uslovljen da mora da se dodvori vlasti, pa do mere da sam ja čak u razgovoru sa jednim prijateljem dobio direktan odgovor gde je on rekao da svaki pametan privatnik mora da ide uz vlasti. To je posebna katastrofa. Zloupotrebe se nalaze na svakom koraku. Javni resursi su ogromni, za bavljanje politikom su vrlo bitni, to su resursi svih nas. Moramo svi da imamo uvid u trošenje tih javnih resursa, tu idemo do najmanjih sitnica, od parking mesta gde postoje ljudi koji apsolutno imaju mogućnost da parkiraju auto gde god hoće, na način na koji hoće, parkiraju se. Eto, i na vašem portalu je bio snimak gde se predsednik Skupštine grada Leskovca i vozila njegove firme parkiraju na trotoaru, gde to niko ne pomera, niko ništa ne radi. Vi znate za moju borbu u lokalnom parlamentu sa parking servisom, eto, ima sada javni poziv da to više ne dozvoljavaju. Takođe imamo zloupotrebu u svim javnim preduzećima, gde bukvalno na pijaci da bi tezgu mogli da iznajmite, vi ćete dobiti bolju tezgu koliko to neki šefčić iz SNS-a kaže. I to se ne krije, od toga se pravi jasan mehanizam i princip kako ljudi trebaju da se postave. Ako slušate SNS, ako sa njim sarađujete, ako za njih glasate, ako potpišete listu, ako ste simpatizer, sve će vam u životu biti lakše. I oni to ne kriju, čak plediraju da što veći broj građana bude obavešten na taj način i da ih na taj način slome, da se okrenu prema SNS-u da bi sebi olakšali svakodnevnicu i život. U svim institucijama je to tako. Ukoliko znate nekog iz SNS-a, nećete čekati red na šalteru, dete će imati bolje ocene u školi, imaćete sve beneficije koje ti javni resursi koje oni non-stop zloupotrebljavaju mogu da prekrše. Evo, sad je bila gradska slava. Vi ste imali javni poziv upućen svim upošljenicima lokalne samouprave da moraju da dođu i da se odazovu, da budu prisutni na tim litijama. Takođe, od odlazaka na mitinge do svih gradskih proslava, od direktora do upošljenika pa nadalje, bukvalno moraju da se odazovu i da se prave spiskovi. Pomenuli ste mesne zajednice,
Setit ćete se da ja imenom i prezimenom izlazim kao kandidat na mesnim zajednicima i meni je kontrakandidat uvek Aleksandar Vučić, ali eto, da pravimo neki prolaz, uzmemo neko mesto. Sada se to nije desilo jer nismo učestvovali. Nešto što je recimo sitnica, ali pokazat će celokupnost apsurda o kome mi danas govorimo. Recimo, ako ja kao odbornik Skupštine grada Leskovca dam predlog za neku ulicu da se asfaltira ili da se nešto uradi, onda mi se odgovori, za to mora da postoji projekat, mora da uđe u plan, mora direkcija da napravi nacrte, mora da se uklopi sve što ide infrastrukturno, da sad ne lupam jer nisam iz te struke. A gle, te čuda, za mesnu zajednicu se sakupe ljudi koji kao nešto daju novac, svi su počev od predsednika mesnog odbora, odnosno predsednika mesne zajednice u najavi koji se tada kandiduje, do rukovodstva, daju novac i onda nešto sad oni posipaju ili prave neki asfalt. I kako to rade? Do apsurda da svaki izbori nose po 10 do 15% puta u visini, bez ikakve dozvole, bez ikakvog projekta, bez svega onoga što meni traže zvanično kad dam jedan predlog, zatvore se šahte za vodu, za kanalizaciju i mi imamo situacije da sada ljudi imaju puteve 30 cm iznad nivoa njihovih dvorišta i da im voda ostaje u dvorištima. To je posebno karakteristično za prigradske mesne zajednice, gde sve te stvari nisu regulisane i sad se već ljudi plaše. Bukvalno čujemo komentare gde ako bude narednih izbora, biće pravit ćemo stepenice da bi se popili na put, jer će ponovo biti nasipa, grebanih asfalta i raznoraznih kojekakvih gluposti, ponavljam, bez projekta. Mislim da sve ovo dovodi do jednog sloma demokratije, do situacije gde ste vi uputili poziv građanima, ali se oni na taj poziv neće odazvati i neće vam signalizirati o čemu se radi, s prostog razloga što imamo jednu strahovladu, što imamo i republičke primere koji ukazuju da je bolje da ljudi ćute nego da bilo šta kažu. Setit ćete se sa gospodinom Obradovićem kako je on prošao kao uzbunjivač i mnogih drugih svetlih primera u Srbiji koji su rekli da to nije u redu. Evo ja kao građanin kažem da to nije u redu. Odmah se cela mašinerija nastrvila na njih i dovela je te ljude u situaciju da ili ostanu bez posla, da njihove porodice imaju različite probleme. Tako da nemojte da očekujete da će građani Leskovca to krenuti da rade. Takođe, mislim da je to pravi slom demokratije u celoj zemlji, u Leskovcu posebno. I ta strah da se nešto kaže, da se iznesu činjenice kakve jesu, je nešto što mene poražava. I činjenica da recimo evo, mi u parlamentu imamo situaciju gde takođe to je zloupotreba javnog resursa, jer taj parlament jeste javni resurs svih nas, gde obavimo glasanje po tački dnevnog reda. I nakon toga se to glasanje ne važi, ljudi glasaju ponovo za istu tačku kontra. Znači kao roboti decerebrirani koji moraju da rade sve ono što im se kaže. Znači zamislite, da, mi dokažemo da je danas dan i da je 12 sati, pročita se predlog koji kaže ne, danas je noć i 19 sati je 20 uveče i ljudi ladno glasaju bez obzira što vide da je dan, što imaju časovnike na rukama, glasaju da je noć. I takvih primera je bilo sijaset. Ovo je bio zadnji gde jednostavno su glasali za tačku dnevnog reda, igrom slučaja na neki moj predlog, kad su shvatili, pošto bio je predsednik Skupštine preneražen i gradonačelnik, kako se to desilo, odmah za 2 minuta se sve to promenilo, stavljeno mimo svih pravilnika, statuta, mimo svega, mimo zakona skupštinskog, ponovo isti predlog na glasanje, ljudi su glasali kontra. Znači, ja sam sada glasao za jedan predlog, na jedan način, glasao sam za, 2 minuta nakon toga sam glasao protiv. I ne bi tu bilo problema da je to manji broj odbornika, svi do jednog. Znači, radi se o ljudima koji ne razumiju šta je politika, koji ne razumiju kako se razvija jedno društvo i zbog toga mi kao društvo u Leskovcu zaostajemo i za Srbijom, zato imamo najniže plate, zato imamo veliki broj nezapošljenih, zato ćemo postati grad staračkih domova i grad odakle mladi ljudi odlaze i umesto ovog stadiona što prave, bolje mi je da naprave neki mali aerodrom pa da ova deca što odlaze iz Leskovca ne moraju do Niša i Beograda, a verujte, u velikom broju ih je. Ja mislim da su uspjeli da, ajde da budemo onako malo prosti, građane ubiju u pojam.
na način što kad čovjek i krene, kad se osokoli, kad kaže čekajte, pa ja sam studirao, imam 9-8 prosjek i hoću da se vratim i hoću da radim u taj u tom gradu gde sam se rodio i, na primjer, završio je pravni fakultet, on se vrati, krene jedan konkurs, drugi i pored sebe gleda da ljudi koji su završili različite privatne fakultete sa kupljenim diplomama dođu i u ovom gradu, se zaposle, budu pravnici u lokalnoj samoupravi, neki od njih budu izabrani i za sudije i onda on gleda šta mu se dešava i prosto nije svestan. Tada donosi odluku ili da odlazi iz ovog grada pa i iz ove zemlje, ili ga jednostavno polomi jer život neće da čeka. To što on treba da se ženi ili ona uda, da formiraju porodice, da stvore osnovne uslove za egzistenciju, to neće da čeka. Jednostavno slome ljude jednom bahatošću, jednim bezobrazlukom i jednom političkom bezobzirnošću. Ne razmišljajući o tome da se sutra dan svi oni mogu naći u situaciju u kojoj se ovi ljudi danas nalaze. Od jednog lepog grada gde je bilo lepo živeti i gde smo se mi vraćali. 90% studenata sa moje generacije, sa medicinskog fakulteta, se vratilo u Leskovac. Kada vam kažem da sam ja i mislim još jedna koleginica posle mene smo jedini, a ja sam pre 20 kusur godina već diplomirao, se vratili kod mene u Bobište, da je 11 doktora koji su završili fakultet jednostavno otišlo glavom bez obzira. Tu se radi o dobrim studentima koji bi bili odlični stručnjaci u Leskovačkoj bolnici. Nažalost, oni nisu imali šansu da priđu. To je manir ne samo ove, nego i prošle vlasti. Mnogi postulati i ponašanja koja su sada, su u stvari uspostavljeni za vreme prošle vlasti, kad ste vi imali ljude koji su bili lokalni funkcioneri, apsolutno bez zvanja, znanja, obrazovanja, samo zato što su bili stranački aktivisti. To se sada prenelo dalje, još više se obogatilo i jednostavno sve dovelo nas u situaciju da živimo u jednom teatru apsurda, gde ja kao gradonačelnik raspolažem parama kao da su moje, raspolažem radnim mestima kao da su moja, raspolažem medijima kao da su moji, raspolažem životima građana Leskovca kao da sam Bog Otac i da njima rukovodim, što je nenormalna situacija i to ne može da izađe na dobro i nikada nije izašlo na dobro.